Milice, Miloše. Hvala, Nevena. Hvala ti. Da, evo, već za nekoliko dana, tačnije 3 nedelje, osmatrići će imati priliku da provere svoje znanje i da budu spremno dočekaju malu maturu i mi im želimo sreću i na ovom testu, ali i na onom pravom koji ih očekuje za nekoliko meseci. Upravo tako. A grad Čačak dobio je najveća finansijska sredstva od Ministarstva rudarstva i energetike, odnosno Uprave za finansiranje i podsticanje energetske efikasnosti od ukupno 151 jedinice lokalne samouprave koje su učestvovale na objavljenom javnom pozivu. A u Čačku je naša koleginica Violeta Jovičić. Violeta. Dobar dan, Milice. Miloš, upravo tako kao što ste i rekli u samoj najavi, Uprava za finansiranje i podsticanje energetske efikasnosti za grad Čačak opredelila je, ako ne grešim, nešto malo manje od 45 miliona dinara. Ali eto da ja ne bih sa tim informacijama previše, sa nama je tu Marković Neda, energetski menadžer grada Čačka, koja će nam reći nešto više o tome. Dobar dan, Nedo. Recite nam šta je to što je grad Čačak dobio, odnosno 45 miliona, nešto manje od toga, za šta će biti opredeljena ta sredstva i šta to sve podrazumeva? Pa pre svega, grad Čačak je obezbedio 44 miliona 950 hiljada dinara za sufinansiranje mere energetske sanacije stambenih objekata. Takođe, Ministarstvo rudarstva i energetike je dodelilo gradu Čačku 44 miliona 950 hiljada dinara. Taj iznos biće iskorišćen za finansiranje programa energetske sanacije stambenih objekata koji će sprovoditi jedinice lokalne samouprave. U pitanju su mere koje će biti sufinansirane, su mere energetske efikasnosti, pre svega zamena stolarije, unapređenje termičkog omotača zgrade, unapređenje termotehničkih instalacija i slične mere. Recite mi koliko je za građane Čačka to bitno s obzirom na ovakvu jednu meru i s obzirom na te subvencije koje će dobiti? Mislim da je izuzetno bitno. Radi se o velikom iznosu. Cilj je naravno ostvariti uštede energije, takođe smanjiti emisiju gasova sa efektom staklene bašte, što će na kraju krajeva uticati i na kućni budžet, kao i na kvalitet života u Čačku. Ugovor sa resornim ministarstvom i javni poziv na koji će građani moći da konkurišu, tek će biti raspisan, je li tako? Da, ugovor će biti potpisan, javni poziv će biti raspisan prvo za dobavljače, odnosno za privredne subjekte koji će sprovoditi te mere. Nakon toga biće raspisan javni poziv za krajnje korisnike, odnosno za domaćinstva. Hvala puno. Evo, kolegi, kao što ste i čuli, ono što ćemo još reći jeste da je Ministarstvo rudarstva i energetike za 151 jedinicu lokalne samouprave koja je konkurisala na ovom javnom pozivu obezbedilo negde oko 250 miliona evra, a sa ostalim informacijama javit ćemo se u narednim danima iz Čačka pa ćemo ispratiti i sve ostalo. Toliko za ovo uključenje. Milice, Miloše. Hvala ti, Violeta. Naravno, ispratit ćemo i dalje ovu situaciju. Naravno, i sve ono što se tiče Čačka, stanovnika ovog grada i energetske efikasnosti i pomoći koju je država zapravo odobrila za Čačak najviše u ovom slučaju. A sada u nastavku govorimo o onom heroju o kojem smo govorili na početku emisije i